26. januara ove godine obeležit će se 140 godina od osnivanja Gradske biblioteke. To je dan koji sa nestrpljenjem i ponosom iščekujemo, navode u Gradskoj biblioteci. Zaista je velika čast da ovaj dan možemo da proslavimo, ne samo za nas koji smo zaposleni u biblioteci, već ja mislim za ceo ovaj grad. Vi znate svi da je 1872. godine, 26. januara, otvorena čitaonica UPSKA. Eto, proteklo je mnogo vode, kako ja to volim da kažem, i do dana današnjeg mi smo opstali. Trebalo bi da naglasim da je stvarno zahvaljujući svim sugrađanima i našoj opštini, predsjedniku, zameniku i naravno svim njihovim saradnicima ova ustanova napredovala, naročito zadnjih 2-3 godine. Ja mislim da su svi korisnici zadovoljni, da su svi naši čitaoci zadovoljni, naravno počevši od onih najmlađih pa do najstarijih. Zaposleni u Gradskoj biblioteci sve vas pozivaju da 26. januara dođete do sale Doma kulture u 12 časova i da zajedno proslavite ovaj veliki jubilej. Meni je zadovoljstvo u tom trenutku da podelimo i bit će nekakvih zahvalnica, eto malo da obeležimo tih 140 godina, a mislim da to ni najmanje nije malo. Ulazimo u 141. godinu sa velikom odgovornošću i mislim da bi trebalo kruna svemu tome da bude pre svega u jednom izdavaštvu, a to će biti monografija UBA, otvorit ćemo novo zavičajno odeljenje i tako dalje. Znači, u 12 časova sala Doma kulture 26. januara dođite svi, a posle toga bit će i jedan koktel. Za ovaj dan priprema se zanimljiv program. Kada je u pitanju ta svečanost naša povodom jubileja, u 12 časova u sali Doma kulture moći ćete da vidite naravno i drage ljude, ne samo korisnike, čitaoce i tako, već i svoje prijatelje, sugrađane, ali u isto vreme moći ćemo da vidimo koleginicu našu iz matične biblioteke, Zoricu Milinković. Da li će doći direktor ili neko iz Narodne biblioteke koji će podržati ovaj naš jubilej, naravno direktor Arhiva Srbije koji je naš sugrađanin Miroslav Perišić, predsjednik opštine i naravno nećemo otkrivati sve, bit će tu još neki gostiju, muzički će biti propraćeno i kažem na kraju zahvalnice koje su zaslužili ljudi koji su bili uz nas sve ovo vreme. U 2012. godini bit će nastavljeno sve ono lepo što je urađeno u 2011. navodi direktorka. To je otvorena UPSKA čitaonica, objavljene su neke knjige, zaista imamo malo ipak više čitalaca što je naša najveća želja i imamo takođe nabavku nekih knjiga i zapravo veći broj knjiga u odnosu na neki raniji period. E sad, u 2012. godini, nadam se da će toga još biti, ali zavičajno odeljenje i sve ono što je posvećeno zavičaju i uopšte našim sugrađanima će biti jedna kruna koja će biblioteka u svom jubilarnoj godini da pokloni ljudima koji su poštovaoci lepe reči, književnosti i uopšte biblioteke. U aprilu ove godine trebalo bi da bude otvoreno zavičajno odelenje koje će se spojiti sa arhivom crkve i nalaziti se u hramu. Mi smo razmišljali da napravimo jedan dobrotvorni konkurs ili kao vrstu donacije i ovim putem želim da pozovem sve naše sugrađane da ako imaju nešto što bi moglo da pomogne zavičajnom odeljenju da nam prilože. To u stvari taj konkurs koji je, to je povodom, tema konkursa je ulepšiti svoj zavičajni kutak. Pa da li imate možda neki stari deo namištaja, neku pisaću mašinu, nekakvu peglu, neku staru knjigu ili sliku, šta god, možete da dođete u biblioteku, da nam priložite i da to posle bude u našem zavičajnom odeljenju, tako da svi gosti koji dolaze na UB će imati priliku da vide šta je to u našoj tradiciji, šta smo to sačuvali i šta je ono što krasi ovaj kraj.